vidimo. Dragan Bosanac kaže da. Dragomir Despić kaže da. Imamo 3 da, 1 ne. Da vidimo će li produkcija nešto promijeniti. 3 da, 1 ne. Despić je u poslednjoj sekundi ipak prelomio. Molim te, predstavi se. Ja sam Gojko Trojanjanin, imam 27 godina i dolazim iz Trebinja. Divno. Jelena, zašto ne? Tvoje najgore veče do sada? Je li ti imaš neku koronu, upalo grla, je li ti nešto ne? Nemam. Bolje Samo da su mi usta suva kao da mi ih je neko zalijepio. To je Mislim adrenalin. da nije problem u pevanju, mislim da je odabir pesama bio... To nije bilo, evo ovdje dok sam bio. Nije dobar je odabir pesama, ali... Nije, Viki, nije Viki. Suva Viki. usta, samo malo, jer mogu da završim. Ne možeš da završiš. On mora da priča preko tebe. Odabir pesama je kriminalan bio. Molim te, znači... Čekaj da kaže Jelena, Znači, Despiću, molim poslušaš te. ti, čekaj. Adrenalin suši usta. Ti si se onda uplašio. Šta god da je razlog. Per ti loše pevao? Ti si večeras Jelena? Kriminalno Je loše pevao. Meni nije loše pevao. Sve vreme u Meni nije loše falšu, pevao. krajevi su svi bili u falšu, sve fraze Jelena. rogobatne, grozne, neubedljivo, energetski, dinamički, smaranje. Po meni to su da, čak ali i pesme loše. Pesme je loš odabir pesama. Ili nije loš odabir pesama koliko on to loše doneo. Nije loš odabir pesama, a nije sigurno. takmičenje. A evo čekam Bosanac da kaže, jer pretpostavljam da će Bosanac reći ono što ja mislim da će Ali reći. su fraze odvratno bile otpevane stalno, si upada u falšu. Bilo je bez veze, Gojko. Dobro, Jelena govori, stvarno, ruku na srce. Pazi, ja sam tebi glasao, jer ti si od mog komšije sin, mi smo rođaci. Ma daj, nemoj zezati, zbog Mi toga smo si. rođaci, pa ja, šta ti? Od mog komšije sin. Vidi, pa rođaci smo tu. Zbog toga si glasao. Evo ovako, vidi Viki. Kaži, Bosanac. Gledaj, tvoje, što je neko rekao, vrlo loše veče. Druga pjesma i mogla bi proći da nije krajeva. Imalo je tu nekog onako, ali prva pjesma, pazi sad ovako, ti si pokvario matricu. Jer oni dupleksi što su ostali, što Viki nije skinula ili neko u matrici, prosto si kvario duplekse koji su bili čisti. Znaš šta je dupleks? A ti u falšu. Isti glas koji ti pjevaš, pjeva negdje u matrici iza. Da li je to Halid bio pa nisu skroz skinuli glas. I onda si se ti otkrio, možda je moglo i da prođe. Malo si visok onom dupleksu, malo si niži. I bio si falš sve vrijeme. I ima jedna pohvala, ima onaj jedan triler koji si zakucao, isto Halid Muslimović. I to ti je dobro. A sve drugo je bilo tanjušno i moram pohvaliti u tako, samo tako, imao si panč, dobro si vuko, išao si, ali džaba opet dođe, to sam dole. U falš, ode u falš. Ja mislim da je Gojko dobar za jednog radnog pevača, ali da bude zvezda, mislim da ti, Gojko, nikada nećeš biti zvezda. Pa da, sad nemoj tako. I za njega piše Pinkove zvezde. Ja mislim da sa večerašnjim nastupom ti rušiš sve svoje snove, da ćeš ikada biti zvezda. Jesam sad ja? Zorice? Evo, može Despić, pošto će da izgori. Kolicna. Ajde, Britney. Ajde, Dragomire. Britney. Dragomir, Britney, Despić, zvoli. Ja sam džentlmen. Zorice, da li želiš da preuzmeš? Džentlmenski je prepustio damama. Ja, mislim, od njegovog džentlmenstva mi se povraća. Džentlmen. Vidi, sine, da ti kažem nešto. Meni su se obe pesme dopale. I Halid Muslimović i Miloš Bojanić. Meni je to bilo onako muški, zrelo. Ja nisam siguran da je ovoliko bilo falša koliko Jelena kaže, ali neke tebi se sreće. Hvala vam puno. Mislim, Bajo, da si bio prošli put mnogo bolji. Mislim da je baš loš odabir pesama nekako možda za takmičenje. Nije. Ne da su pesme loše, nego je loš odabir pesama za takmičenje. Ništa se nije desilo. Ono što ti možeš da uradiš u takmičenju nisi možda mogao da procvetaš u ovim pesmama i mislim da ove pesme, mislim da su te ove pesme malo sakatile, iskreno. Znači da skratimo, Jelena je u pravu. Ja sam ti dao da,
zato što mislim da možeš mnogo više i zašto mislim da je kao za sad ovo prezentovanje Zašto je on trenutno... rođak kod Vikijevog komšije? Jer ovo neko njake ili ko? Što je tvoj rođak, jel? Ajde, Britney, nastavi, Britney. I mislim da je ovo za sad, za trenutno stanje 3 da je totalno realno i da je totalno realno možda da produkcija 4 da. presudi jer je već 3. krug, ali mislim da možeš mnogo više i mnogo bolje. Hvala. Hvala puno. Viki, hoćeš ti? Ovako, naravno da Gojko može puno bolje. Gojko, sve je tačno šta su ti rekle kolege, osim da je bilo toliko falša. Nije bilo toliko falša, ali ti nisi bio ti. Ti si sam sebe ovde od samog početka, osakatio si sebe. Ti si od kako smo došli, ja sam s tobom došla i radila probu, ti si sebe ubeđivao da nešto ne, ovo ne valja. Ovo nije. Znaš kad je neko destruktivno ponašanje i kad sam sebe neko ubije u pojam, ne zna ni zašto je to uradio. Šta si u horoskopu, Gojko? Dupli blizanac. Dupleks blizanac. Znači, sam sebe je ubio u pojam od kako je došao. Ja opet ponavljam, znam da je mnogima od vas, već smo mi sa Pinkovim zvezdama duboko zagazili. I opet ponavljam, pored toga što smo najgledaniji, najviralniji smo, najviše utičemo na populaciju koja je ciljna grupa, koja gleda i koja vama donosi dosta pomoć vam u poslu. I popularnost. I svima je stalo i popularnost. I svima je vama stalo da idete dalje. Ja to razumem. Ali to ne znači da treba da dođeš ovdje i da ubiješ sam sebe u pojam jer misliš da ćeš ispasti. Mislim da mu nisu... Viki, ja mislim nije da su... tačno, legle su mu pesme. Ne, nije problem. Despiću u pesmama, pesme su fenomenalne, on to jako dobro peva. Viki, pričam kao... takmičarski. Ma i takmičarske, ja znam kako on to peva, znam takmičare koji su izašli, pevali te pesme i oduvali, mislim. Samo da je on bio svoj kakav on jeste, vedar, veseo, nasmejan, da je on prodro, da je... Svi smo mu govorili danas, i ja, i njegov rođak koji je stajao tamo, govorio mu je nasmej se, budi vedri, budi veseli. On je sam sebe jednostavno ubio u pojam. Znam da imao jedan nemili događaj što su mu saopštili ovde kad je došao na probu. Možda ga je i to malo pokosilo. Šta se desilo? Tata mu je otišao u bolnicu. Tata nije okej, zdravstveno, pa me to malo pogodilo. Saopštili su mu da je tata otišao u bolnicu i on je to njega pomelo. Razumeš, moguće da je i to, ali stvarno mi je žao, Gojko, jer ja znam da ti možeš. Ideš sad u Arad. Apsolutno se slažem, pogotovo sa vama. Sa mnom? Sa svima vama, sa vama pogotovo. Ne, nije bio toliko u falšu. Ne kažem za falš, već da ja nisam... Da nije bio kako treba, tačno. Nije bio upravo to, da ja nisam bio ja. Ne daj Bože da si saglasan sa onim što sam ja rekla, onda bi te tek izbušila. Ja želim da dokažeš da ja nisam u pravu. Nema veze, imat ćemo priliku da vidimo. Tako je, ajmo dalje. Ognjenem, u ovom momentu ti odlučuješ. Mislim da je potpuno fair da su 3 da. Da ide dalje. Da ideš u baraž, da. Tako je. Baraž te očekuje, a očekujete i podrška. Hajde da čujemo i njih. Evo ja sam ovdje sa familijom, što bi se rekla. Ajde prije nego što se obratim prelijepoj Heleni, da pitam vas prvo. Šta želite da znate? Znala sam da će ovo da bude ono što znam ti voliš da kažeš, tako da... Ajo, ne znam, šta vas zanima, molim vas? Zanima nas sve. Hoćeš sve da mi kažeš? Hoću. Ajde. Ovako, Gojko je večeras bio dobar, malo rastrešen po mom nekom viđenju. Ali nadamo se da će to biti bolje u baražu i nadamo se. Hoće biti u baražu tako ili? Pa šta znam, evo neka odluči mentor. Vidimo se u baražu, Gojko. Vidimo se. Gojko, srećno. Hvala. Nisi se razočarao. Odlično. To je... Da, imaš šta se razočarao. 3 da, ideš u baraž i tamo ćeš da pokidaš. Idemo na sledeću kandidatu.